Poštovani gledalci, vreme za gost ove emisije, veliko mi je zadovoljstvo da ugostim ovdje u studiju, pa moram da kažem, našeg velikog šampiona, stonotenisera Aleksu Gaceva. Pratili smo njegov razvoj od malih nogu, od one pionirske konkurencije do seniorske. Znate priču da igra u Nemačkoj, jednom godišnje nekako dođe u Srbiju i napravi fenomenalan rezultat. Sportska vest prošlog vikenda za nas Piroćance stigla iz Bečeja sa seniorskog prvenstva države, gde je Aleksa Gacev osvojio titulu vicešampiona, bio drugi, čućete neke nesrećne okolnosti, ali dobro, i rekao bih ne samo sportska vest minulog vikenda, nego i jedan od najjačih rezultata kada je pirotski sport u ovoj 2021. godini. Aleksa, dobrodošao u svoj Pirot i hvala što si pronašao vremena da budeš naš gost. Da podsjetimo, videli smo se prošle zime, Nemačka, ostavili smo te u toj trećoj Bundesligi, čini mi se da nisi promenio klub, iza tebe jedna uspešna sezona, ajmo nekoliko detalja, najprve igranje u Nemačkoj. Tako je, u Nemačkoj igram treću ligu u Stonotenis klubu Vožbah, ostao sam i dalje u tom klubu, ovo mi je treća sezona tamo. Trenutno smo treći na listi i borimo se za ulazak u drugu ligu. Prve dve ekipe ulaze u drugu ligu, sad smo završili polusezonu na trećoj poziciji, ali nadamo se boljim rezultatima u drugoj polusezoni. Zadovoljan si uslovima, Nemačka, ja uvek ističem, velesila u ovom sportu, samo da pomenemo Timo Bola, igrao si protiv velikih igrača, reprezentativaca mnogih zemalja koji dolaze tamo kao gastarbajteri. Naravno, kad sam bio mali, gledao sam te igrače na YouTube-u, na internetu i sad mi je baš drago kad mogu da pričam s njima i da ih vidim u ringu, da odmerimo snage i baš mi je tome malo čudno, ali ujedno i drago. Odabrao si put kojim se ređe ide, ovde si igrao prvu ligu svojevremeno u Zrenjaninu, sigurno bi te mnogi klubovi hteli, ali se ti ipak odlučio za tu međunarodnu karijeru, misliš da je to bolje za tvoj napredak, koliko si zadovoljen kako teku stvari? Tako, dobio sam neke ponude da igram u Srbiji ligu za Vojvodinu, za neke klubove u Srbiji, dobio sam ponude, ali sam za sad fokusiran na to da igram u inostranstvu, jer smatram da su mi tamo bolji uslovi za trening i bolji uslovi za rad i za napredak. Drago mi je što to čujem, da sad stignemo nekako do tog Bečeja. Bio je srećan za tebe i prošle godine, krajem prošle godine, ovoga puta zaista rezultat za pamćenje, titula vicešampiona, da nije bilo te povrede, boga mi, Levajac bi bio na mukama, ali idemo redom, najbolji igrači u zemlji, odigrao si odlično taj turnir. Tako je, mogu da kažem da sam zadovoljan svojim rezultatom, ovo je veliki uspeh za mene. U prvom bio sam slobodan, nisam igrao grupe, nisam igrao prvo kolo, tako da sam u osmini finala igrao sa Ninković Urošem, on je naš jako dobar junior, tu sam dobio sam rezultatom 4-0, zatim sam imao možda i najteži meč na turniru sa bivšim saigračem Marko Popovićem, gde sam uspeo nekako da spasim meč loptu i u posljednjem setu sam gubio rezultatom 8-4, ali sam ostao fokusiran na meč i uspeo da dobijem i taj meč i samim tim uđem u polufinale gde me čekao Kostadinović iz Spartaka. Tu sam u samom finišu meča sam doživeo povredu prepone, gdje sam posle toga, kad sam završio taj meč, mislio sam da neću moći da nastavim turnir i da odigram finale, ali jednom se igra finale državnog, što se kaže. Pa sam dao svoj maksimum i iako sam izgubio meč, u finalu smatram da sam pružio neki otpor s obzirom da sam vodio rezultatom 2-1 u setovima, pa sam u šestom setu imao 5 set lopte koje nisam uspio da iskoristim. Levajac je bio smireniji u tim odlučujućim trenucima i sasvim zasluženo odneo titulu šampiona države i ovom prilikom mu čestitam na tom. Ovo je razmišljanje jednog velikog šampiona. Ja se nadam da ne važi ta rečenica, jednom se igra finale državnog prvenstva, da će biti još,
ali znamo ko je Dimitrije Levajac, igra za Crvenu zvezdu, odveo našu reprezentaciju, bio član olimpijskog tima, odigrati ovako praktično na jednoj nozi je podvig. Jeste, ja sam se iskreno, kako sam očekivao, ispalo je mnogo bolje. Borio sam se, stvarno sam pružao svoj maksimum i on je igrao jako dobro isto, ali sve u svemu bio jako lep meč za gledanje i to je to. Aleksa, nekad stoni tenis, pa da kažem, tamo Vojvođani, negde do Beograda, po nekoj iz unutrašnjosti Srbije, eto, ti si pomerio i te granice, dokaz da uz uporan rad može da se stigne do samog vrha, i ono što je meni drago, a moramo da kažemo, ko ne veruje, neka poseti sajt Stonoteniskog saveza Srbije, igrao si za Pirotski Radnički. Tako je, pored mog imena na rang listi Srbije stoji Radnički iz Pirota. To mi je baš drago što je Radnički iz Pirota pored mog imena. I uvek volim da dođem ovdje da treniram sa mojim starim trenerom Admirom. Sa njim sam počeo bukvalno da treniram stojan tenis i on je bio uvek tu uz mene od samog početka do dan danas. Fenomenalno, ne znam šta da kažem, bit će prilike za revanš protiv Levajca. E sad, ono što nije dobro, ta povreda je ostavila trag, ti si izborio plasman na turnir top 12 najboljih igrača u zemlji, nažalost nećeš moći da učestvuješ. Tako je, planirao sam 27. 28. januara se igra posljednji turnir u godini, top 12 Srbije u Subotici, ali nažalost zbog povrede neću moći da nastupam na tom turniru i moram da gledam za dalje, da s obzirom da početkom januara već odmah krećemo sa ligom u Nemačkoj. 8. januara nas očekuje meč u Minhenu i odmah zatim turnir u Düsseldorfu koji se boduje za svjetsku ranglistu. E sad, ono, šlagoste na kraju, ove dobre igre nisu ostale neprimećene, dobio si poziv za reprezentaciju, ako sam ja dobro informisan. Tako je, da, dobio sam neki mail za evropsko prvenstvo, registraciju igrača za evropsko prvenstvo 2023. Ali treniramo, radimo, pa nadamo se da će doći jednom i do toga. Moram da pitam, nisi često ovde, živiš u Nemačkoj, rekao si uslovi za rad, trening je odlični, pretpostavljam da je korona ostavila trag, da su otežana i ta takmičenja i prvenstva, da kako se snalaziš, tamo si daleko od porodice, mlad čovjek, treba izboriti i egzistenciju i igrati dobro stoni tenis u sto. Tako je, ta korona sve je promijenila, mislim, ne samo u našem sportu, nego inače u svemu. Jeste malo otežavajuća okolnost zbog tih testova, vakcina, ima tu puno obaveza. A što se tiče Njemačke, ja mogu kažem da sam jako zadovoljan tamo uslovima i treninzima i već sam koliko toliko navikao na to da budem samostalni. Njemački, engleski, kako se snalaziš sa igračima? Uglavnom pričamo svi na engleskom zato što su tamo sa svih strana sveta, nema samo da su Nemci ili neko, nego sa svih strana sveta, tako da se uglavnom sporazumevamo na engleskom jeziku. Odlično. Aleksa, eto, jedan dobar čovjek je otišao ove godine, tvoj deda, ja sam se nadao nekako tituli da to bude posvećeno njemu, znam koliko je volao tvoje nastupe, da ga se setimo, želim ti u Nemačkoj uspehe sa ovim klubom, da u reprezentaciji ozbiljno računaju na tebe i da možda već u narednoj godini da se revanširaš Levajcu, naravno kad budeš potpuno fit i zdrav. Hvala što si pronašao vremena da budeš naš gost. Hvala vama puno. Eto, poštovani gledoci, bio je Aleksa Gacev, naš veliki šampion, vice šampion Srbije u ovom trenutku, ali verujem da to nije posljednja reč koju je rekao u stonom tenisu, da u godinama koje slede da će rezultati biti još bolji. Aleksa, hvala.